Vesića, Vesić ima povredu. Vlad je uleteo u moj krevet jutros i s njuškom ili me ujeo ili me udario s njuškom, sad nisam 100% siguran. Šta je tačno, ali nešto jeste. Dobre, malo je posihotina. Bar imamo clickbait. Ali boli me tu malo, onako otečenje. Pa ne, udario te, sigurno te on. On je sav oštar. On je sav oštar. Da, oštar je, savi. Sunce. Gramo sunce, znači toliko je bilo oblačno ovih dana. Dobar je osjećaj. I upade mi nekako baš mirno, fino. Znači nekako tako sam se lijepo naspavao. Osjeća se nekako kao da, ne znam, objasnim, kao da letim. Nekako sve mi je nekako... Možda je to nešto dopadeja. Mislim, 100% dopadeja. Sad ću vam pokazati. Sad ću malo se provozan kroz padaj da vidite. Neke stvari jako teško objasniti riječima. I sreća, zato postoji kamera. Nego niko sina mi da vozi, moram da namestim neki tripod, sad ću pokušati. Moj zimski gume, tripod mi je tu zaglavljen iza. Ja priznajem, ja sam dobar u snimanju klipova, u organizaciji baš i ne. Mislim, nije da sam skoro začajan, ali kao da jesam. Od svih mesta skoro da mi upadaju paldrona. Znači ja letim i odjednom oko mene je na 30 golubova. I svi senzori su pale crveni. Meni srce stalo. Znači znači ono pip pip pip, svi senzori su pale u sred vazduha. Znači jedan senzor koji su. Senzor, šta je bilo? Aj vidi, jel sam dobro odradio? Dobro je, onda je dobro. Dobro, onda je dobro, onda je dobro. A to se tako osvilja, brat. Pa ne znam, zbunio se kako, nisam znam da će dobro snimiti. Vidi ovog majstera. Šta radiš to, majster? Ti reći ti ljubav majster. Ljubiš kao da si ljubav majster. Šta ješ dobar majster? Pa hvala, nije to za igranje, dres. Sramota. Aha. Dugo ti je trajalo. Imaš neko radno delo. Baš dobro. Jedno što radim je snijem klipove, tako da trenutno sam u radnom delu. Hoće onda da ne postoriš, ja? Majster. Pa muž. Hahaha, Cerezi ti. Opa. Veske vataj. Ajde, daj. Znaš ti jedno zanimljivu priču o našoj mašini, da je u istoj pronađeno 20.000 eura tu jednom obližnjem gradu, a ta baba je umrla. Dobro. I ona je imala zemlje neke, šta je da, ona je to prodala i niko nije znao gde je stavila novac, znaš. Ispod poklopca, tu gde je taj beton, u jednoj kesi je bilo 20-30.000 eura. Dobro. Kako si započeo vlog? Nisi rekao koliko je sati. Nisi rekao koliko je sati. Oh, fuck, bro, ne znam, ne znam koliko je sati. Evo imaš ovdje sat. Ovo tako veće smo da sat. 13.29. Okej, kakva je situacija, vratno ste iz prethodnih vlogova vidjeli kod Siće i Goce da im se pokvarila veš mašinu, nisu nešto pokušavali. Nije neki pokušaj bio. Ja nemam šta nisam radio, jednu veš mašinu da ne usimo da popravimo. Ja koji sam izgradio karijer. Ja mislim da je Vesi bio na Titaniku kada je potonuo, bi ga već popravio da je potonuo. Izu pečke sam bio. Treba nam alata, papug alata ima. Koliko hoćeš, bre, čega hoćeš. Čega hoćeš, alata ima. Luster je tvrdo jak. Sada ja kažem, ja znam što se radi, već mi nije ništa rekao od jutros. Treba da isječemo plastični bubanj fleksom. Da vidimo kakav je ležaj pa da kupimo ležaj. Kad si poslednji put popravio mašinu? Pa ne mogu da se setim, nisam davno već. 2-3 meseca možda. Kad budem imao radionicu ovdje u nastavku dvorišta, to sam uvek spominjao da ću doneti ovako veš mašinu i da ću paliti live na YouTube i da ću live da popravim veš mašinu. Do tad će se naša ponovo pokvariti, možda nju ponovo. Pravilo broj 1, ništa bez rukavica. Daš mi video, spuzovao sam strane Cerezita. Imaš neke omiljene rukavice, no? Imam.
Neću, držim svetlo. Znaš kako oni mu stari filmovim šegrt, ono kad nešto ne znam da uradim, čušno da ti vaje. O, neću, to ja neću da ne dam. Znaš, ono stari filmovim kad šegrt ne znam da radim, kada ono čušno da vaje, man. A, pa. No, nemoj njih, nemoj. Neću, ali. Ali vidi sad ovo. Znači, ove rukavice su korištene u građevinskim uslovima. Kad ih staviš na ruku i kad ih skineš sa ruke, ruka ne može biti suvlja. Znam, platiš nešto. Znam, moraš. Ne, mogu, naš ako se suvlja, to ne može zdočara kako ovo suvo. Znači, kad je menjanje ležaja u pitanju, bukvalno mora cijela mašina da se rastavi. Evo da demonstriramo. Loše, ja? Loše, loše. Idemo, znači prvo skidamo ove delove, sve. Zašto imaš ovu zubarsku opremu, a? E, znaš što tu rešava puno jako stvari. To jest od zubara, ne? Jest. Dođeš, popraviš mašinu, popraviš i osmicu. Kajiš je spao, naravno. A, vidi, ovo je useklo. Sebi put ovde. Znaš, kada nešto ne ispravo, onda on češe vremenom. To je isto koji automobil. Vidimo sad od gore šta ćemo. Dobro, znači moramo ovaj teg da skinemo dole. Udri majstore. Tera život majstorski, a? Tera život majstorski. Viš ti kao težak. Mene goceš, ne možda iznenaditi. Odlazi beton, opa. Težak. Šta je u stvari, šta je nama cilj? Mi moramo ovaj plastični bubanj, odnosno ovaj kazan da izvadimo napolje. Smetaju nam ove opruge, smeta nam ova posuda za prašak, smetaju nam ovi magnetni, elektromagnetni ventili za dovod vode, jel tako, smeta nam ovaj hidrostat, presostat, znači sve to moramo da eliminišemo. Gde je ono za zubara, gde je to? Ja ću ova creva da obeležim. Ovo dole otkačiti nekako, kako je nepristupočno. Uf. Nice. Znači ovo stavimo ovako sa strane, to nas ne zanima za sada. Jesi ikad zamišljao da ćeš ovako vidjeti svoju veš mašinu? Ne, što najgore nije moje. Mislim da će morati čak i ovo da se skine. O, polako možeš li ovo ujeda kako odvrće. Ali to vreme. Kako ću mi to posle vratiti? Lepo. Možemo pogledamo veći tutorijal. Kako sastavljaš veš? Evo pogledamo ovaj snima kako smo. Ovo snima? Da. Da. Puklo je ovo. Puklo je? Sve puca na ovoj mašini, šta je ovo bre? Ovo mi se nikad nije desilo bre. Sad već se malo zauhtava situacija. Šta kad pukne, šta onda? Onda je puklo, onda nema. Ništa. Pa posle lepimo šta? Ne, ništa, možda i bez toga. Sad ćemo da otkačemo gumu. Aaa, ne, ovdje je plastika. Pa i to je puklo. I to je puklo? Ovo sam ja pre nogam radio, sad sam se izvrštio i ne trebam više noga. Okej. E, okrećemo mašinu, sad idemo na donji deo. Sad ima ove stopice. Stvarno je zubarski alat koristan. Jeste, a više sad ću tačno da mu potrefim tamo gdje treba. Sprve. Ču da stavim tamo gdje su šlafovi? Može. To je pravi šekrit, ne moraš mu ni veze, treba pomoći, on sam podrme. Pa motor je onako relativno, okej. Kakva nam je situacija u dole? Uuu, imamo još jedan teg. Malo. Ček. Odlično. Odlično. Kablove moramo otkačiti sa bubnja. Ne, hlad. Došao malo da vidiš ovdje situaciju, jaš si blatnjom. Razumete šta radimo? Sad pošto smo sve otkačili dole, sad ovo možda izađe napolje, ga ništa više ne drži. Ali to ono neš, kad je nešto usko, pa ono mora da prođe nešto veliko kroz nešto malo, ono, tako da to je malo nezgodno isto. A ne drži vaj, da je beton? Ne, beton je na plastici, beton kasnije skidamo dole. Sad to sići, ti ćeš treba da pomoliš. Preporučuj ti da uzmeš rukavice. Ale najsuvio sam mu dao. Ajoj, prašini iznosi ga. Neee. Ko da sam ostario 60 godina, takav mi osjećaj. Malo ovako, majstor pravi ovako. Da vučem, za šta da vatam? Vataj za šta možeš, ne znam. Pa možda. Prstaj. Ne moš, nema za šta da suvat. Jao, znaš šta ja mislim siće da smeta ovo? Ovo je aluminium smeta, nećemo moći za njega da izvadim. Moram ga skinut prvo. Moram ga skinut. Au, bok te. Sad već napeto, bok te, ovdje možeš za prsta, bok. Drži siće. I ovdje, ne daj Bože, ovako sam, neće, sam odjednom i ovdje u meso ti uđe. Jako zezno to napet. Ne može. Toliko stegnuto. Da, ajde daj položimo. Polako. Jeste oštro ovo, bok te što...
Ah, da. Šta? To dobro stan vrtimo. U onu stanu prema dole. Čekaj, sigurno 100%. Ja mislim da vrtiš pogrešnu stranu. Nije, to je na levo. O. Slomio si deo ključa. Aj, ja u životu nisam vidio. I povredio si. Jesi? Da nisi imao rukavice, bilo bi još gore. Ovo je deo od ključa. Ja ovu životu vidio nisam. Toliko smo jaki da lovimo ključe. Kako sad to siće da odvrnem, brate? To je opropalo. Hoćemo popraviti mašinu, ne možemo da je rastavimo. Ova mašina je ugledala. Imao sam tih nastava kad sam pogubio to sve. Ovo nam je problem. Ali nije dobro. Može, ne? Ne može. Kako od Knipeksa nisam dobio tako nešto? Ne znam kako ćemo ovo odvrnuti, jako zeznut. Daj probam ja neki. Ajde, ajde, mislim ovaj ključ, sad nemoj da ga se povrediš, molim te, pazi na ruku. Kako ja se povrediti? Pa da ti sklizni i da se rasečeš ono. Joj, brate, znači, mozak će da mi skipi. Pazi, ruke stiću, samo pazi, molim te. Nema šans. Znači biti ovaj klip, bej, ti ćemo da šijemo ruke. Nema šans, nema šans ovo. Ja iskusan sam s tim odvrtanjem, znači, tako, moram neko odvrnuti. Nema šans, ja. Ugoram cefa bolte. Ja garantam da nećemo skinuti. Ja garantam da hoćem. Nisi ga uništio skroz. Nemoj lagati. Izvini, već što ti kad sumio tebe. Hvala. Bez zajebanice. Hvala. Ne mogu da veram. I šta je sad bilo problem? Farba. Farba. Snimi šaf, pa viš kak' je dobar. Da. Ništa mu ne fali. Slomi se čekaj. Je. Jo, šta još neću slomiti danas? Ja ne znam. Šta je? Kad ne razmišljam, ubijam sve to lepo kad ne razmišljam. E sad ovo je ono što sam spomenuo, da on nije usekao tu sebi put pa da tucu. A, možda ovdje već su. Viš to u gori, isto usipa. Jeste, vrat. Jeste, ja. Tu curi voda. Da, curi voda, nema, vrat. Ovo je unutrašnje s mašine to. Da, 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 da. To je bre ovaj bubanj, ali tako? Tako je. Šta to je to, ne može da se popravi, ja? Ne može da zakrpi nikako. To hrenje se mrda, sad će se raspati. Pa znaš šta, ovaj, nastav. Ali dali smo sve od sebe, baš. Sve smo dali od sebe. Ja mislim da ne vredi. A sam se kod nas. Pa vrti se brzo do trenja, razumiješ? Do trenja. Miš? Da, da, da. To zašto se palila plastika. Da, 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 pa vruće kako se vrti. A, brate, ali mi je žao sad što nismo ništa uradili. Već si nije uspio da popravi mašinu, zašto ona nije pokvarena. Mašina je uništena. Uništena. Gle kako Goca smiješno izlao u Citroenu kad vozi. Bulez, gledaj kako je mala, vrati. I gdje još jedan Citroen. Da. Smiješno izgleda. Ja čekam alarm da stavim tu na sredini, onaj lepi, da dođe ti izražaj. Tuč. To je mačak koji je jako opasan. I da može napobi. Ovo što sam vištao ti je kad u GTA, kad te zapate tri zvezdice, helikopter te prati. Da. Sad ND filter, kako ti spustiš da se vidi napolje kako treba i unutra kako treba, kako to uradiš? Evo. Pa mračno je jako. Malo je mrač, pa to možeš malo u postprodukciji da podigneš. Da, da. Ja i Vinci kad krenemo kamera, ali nema kraja. Da. Bili smo u shoppingu, ja sam upravo kupio najbolju stvar na cijelom svijetu ikad u životu. Čekaj, zar ti to već nisi jedno kupio? U nekom klipu sam video to. Nisam sam to, spominjao sam, u Londonu smo vidjeli ono muzeju i nisam kupio tamo, bilo 20 eura. U sedi 150 dinara. Gledaj ovo, kad stignem u BG, to je prva stvar koju ću stavim, odmah na plafon. Ovo kad sam ja bio mali, ovo kad sam prvi put stavio sebi na plafon, kao sam doživio novu boju. A šta kupuješ, ovo što smo slomili, šta? Da, da, da. Moram da nadokredim sić. To Dario ti kupi. Ma ka? Nisi ja slomio, on je slomio. Skao Chrome Manager. A, si se ponovio. Čekić, 300 dinara. Čekić je uzao. Sa bukovom drškom. Da. Imaš čekić od 500 dinara, imaš od 2000, znaš šta je fora? Drška. Sa
samdrška. Da. Majster, hoće li čorba? Šta se dešava? I što sam isekla? To se ide u čorbu. Wow. Je, vidi ga, te od ukrade. Ovako kad spustim samo ruku, je ovako. Sekundi su kada. Šta, ovo ne mora da krade, on se dobije samo. Moram dobiti.